Prijatelj emisije Garnier Vitamin C serum za blistavu kožu bez tamnih fleka. Dobar dan svima. Vi gledate još jednu epizodu specijalne emisije Preživali. Sa nama je danas Marko Vasiljević, jedan od učesnika aktualne sezone Survivora i svakako jedan od učesnika o kojem se najviše pričalo tokom cele sezone i nakon sezone. Što se vidi po ovim pitanjima koje smo dobili na Instagramu. Dobrodošao Marko, hvala ti puno što si izdvojio vreme. Za početak mi reci kako si, da li si uspeo da se vratiš nazad u civilizaciju, da se onako regenerišeš i stopiš nazad sa onim na što si navikao pre Survivora? Pa, s obzirom da, prvo hvala ti puno što si mi pozvao da gostujem, s obzirom da radim par poslova, desilo se da čim se ozvaničilo taj naš povratak, ljudi su me pozvali, tako da sam već u ponedeljak igrao predstavu. Večera sam u Lafayette-u, na fakultetu sam svaki dan, tako da vratio sam se već u mašinu. Nisi imao uopšte prilike ono kao malo da... uspio sam da odahnem samo zato što smo imali onaj prazninu kad smo se vratili, kad smo morali da budemo u karantinu. To sam iskoristio tako što sam odmah uhvatio devojku za ruku i otputovali smo Nazurnu obalu i tamo sam se opustio, restartovao, opet otišao na plažu, ali da uživam sa osobom koju volim najviše na svetu. Divno, to je, mislim, možda najbolji način za privikavanje nazad. Meni je zaista prijel. Imamo za tebe jedan poklon od našeg sponzora, to je neka Garnier kozmetika koja će ti pomoći da malo ulepšaš sebi lice, telo i sve ostalo, možda onoga što ti je falilo u Survivoru. Samo nam je sve falilo, tako da hvala. Evo, reci mi, šta je ono što ti najviše falilo tokom učešća u takmičenju? Najviše šta mi je falilo, verovatno se ponavljam, ali to su ljudi koji mi najviše znače u ovom mom životu. Odnosno neka njihova podrška, toplina, prisustvo. To je nešto što mi je ubedljivo najviše falilo. Nije mi najviše falila hrana. To stvarno, recimo, nije u mom slučaju bilo nešto što... Zato što sam se nekako pripremio. I kad smo dolazili na intervjue uopšte za Survivor i sve ostalo, svi su nam najavili ono kao uslovi će biti takvi, nema hrane, nema higijena, je jako na niskom nivou, bit će vam naporno. I prosto sam setovao svoj mozak na te uslove. Tako da to nije bilo, ali da toliko shvatiš da ti ljudi fale koji su ti dragi. To je vrlo interesantno zato što obično muškarcima teško pada, i ženama naravno, ali muškarcima, pogotovo ti si u treningu, što se vidi, kao hrana je nešto bez čega ljudi ujedaju. Pa neki su ju jedali, neki su bili zaista nervozni, da. Nekim je to stvarno mnogo teže palo, ali negdje mislim da mozak je nešto što ako želimo da se iskontrolišemo, možemo i mnogo možemo da utičemo na sebe. Tako da tad sam se, kažem, opet setovao i mnogo mi je teže. Ovdje, recimo, sada mi je mnogo teže jer toliko smo tamo čekali, ajde da kažemo, tu neku hranu. Mislim da je tamo najviše falilo te hrane, zapravo nešto slatko. I onda kad smo izašli u vilu prvo, tad se prvi put je bio kontakt sa hranom i tada prosto izađeš iz tog moda, ja sam navikao da budem gladan i ja sam bio spreman da ću biti prosto gladan tamo, nego si... Tad shvatiš koliko si zapravo bio željen hrane i onda kreće prejedanje i to onako životinjsko, ali s obzirom na sve obaveze koje su mi jako brzo sačekale, morao sam već da krenem da korigujem ishranu i trening i sve ostalo. Pomenuo si malo pre da su ti falili najviše ljudi odavde, neki tvoji bliski prijatelji, porodica, devojka itd. Da li je bilo neke topline ili nekog osjećaja zajedništva između vas u plemenu dok ste tamo? Jer čini se da ljudi kada provode toliko puno vremena zajedno u takvim uslovima mogu otići na dve strane ili se pobiti na krvi nož ili se zbližiti jako. Šta je bio slučaj sa vama i sa tobom i ostalim učesnicima konkretno? Zavisi s kojim učesnicima. Ja sam se zaista povezao sa Bokijem i nas dvojica smo i tamo, kako su zove, imali fantastičan odnos i u njemu sam našao zaista prijatelja i kad smo izašli sam na isti način sve to i doživio i osjetio. Što se tiče ostalih članova, jako je specifično. Vi tamo živite od sata do sata i onda se dešava recimo da ja sam zaista imao želju da to bude sve kolektiv koji funkcioniše zajedno, ali prosto određeni ljudi žele da vas prihvate, određeni ljudi
baš ne žele da vas prihvate. Ko su bili ti ljudi koji nisu želeli da te prihvate? Pa, manje više to se zna. Ljudi koji baš nisu želeli da me prihvate su Luka, Nataša, Laki i Marija. A zbog čega misliš da je to bio slučaj? Pa, to je bio slučaj iz... Ja te pitam, to zanima sve nas i publiku, naravno. To su neka pitanja na Instagramu, a mi smo imali jednu određene segmente koje smo videli na TV-u. Ne znamo šta je ono što se dešavalo iza kulisa, što kamera nije prikazala. To se dešavalo iz razloga, prvo što, ajde možda nažalost, eto živimo u zemlji u kojoj je osmeh događaj. Nije možda normalno sretiti ljude koji su zadovoljni poslom koji rade, životom koji žive i ljudima kojima su okruženi. A ja sam zaista takva osoba i tu neku pozitivnu energiju sam želeo da prenesem tamo na njih i da nam tamo bude isto tako. Tako da možda je to jedna od stvari. A druga od negde stvari je bila što kada sam došao, ja sam osoba koja je došla tamo otvorena da priča sa svakim, da svakome da sve što može da da ovaj. Ja sam gledao Survivor ranije. I pripremao sam se za te poligone, pripremao sam se, plivao sam, trenirao sam. I jako je specifično što se vi pripremate za nešto što ne znate da li ćete otići sutra, jer se ne zna bukvalno do samog polaska ne znate da li ste vi ti koji idete u Survivor, da li ste vi ti koji ste izabrani. I onda sam gledao poligone iz te turske produkcije u kojoj smo mi učestvovali, kako su izgledali. I onda sam gledao na koji način sve može da se ostvari bolje poen, lakše. I kad smo došli tamo, ljudi su negde videli da sam ja sve te stvari pratio i da sam sve te stvari znao. I kao, ja sam gledao ovaj poligon, to je najbolje da sad okrenemo ih na ovaj način. Mislim da mi je to smetalo. Mislim da je to bio samo kod njih jedna od inicijalnih kapisla koje su bili pokretač za razmišljanje koje su imali o meni, a to je, aha, Marko se spremao za Survivor gledajući poligone. Sigurno se onda Marko ispremao za to kako će igrati igru u Survivoru da bi došao do pobede. Jesi li igrao igru? Ne, ja sam osoba koja zaista nije igrala igru ni jednog trenutka. Zaista sam otvorenog srca onako verovao u svakog od tih ljudi koji su nažalost me razočarali na kraju. Neki nisu. Neki i u momentima kada su to učinili, posle su se izvinili i ja sam osoba koja svakako to izvinjenje prihvata. Zanimljivo si mene. Ko te je najviše razočarao i zbog čega? Pa najviše su me razočarali Luka i Nataša zato što dogod sam bio u Survivoru, ja nisam znao šta ti ljudi pričaju meni iza leđa. I nisam znao šta pričaju u intervju ili u realitiju. To je razlog zašto ja nisam imao nikakvu potrebu da kao ulazim u bilo kakav konflikt, zato što da, razumem da smo različiti, da razumem da ne moramo. Pritom sad pričamo o Luki. Tu smo negdje znali da imamo negdje različite razmišljenja o 300 stvari, ali okej je da budemo različiti, funkcionisali smo super kao tim tamo. Ja verovao da smo funkcionisali super kao tim. Sa Natašom tek, mislim, Nataša je osoba koja mi nikad nije se obratila da nije imala osmeh od uva do uva i bila najfinija, najdivnija i stvarno nikad nisam pomislio u 100 života da bi Nataša izgovorila neke stvari koje je izgovorila. Da li bi onda njih mogao da karakterišeš iz tvog ugla, iz tvog viđenja kao licemerne osobe? Pa ja mogu samo da kažem citat iz Marčelove pesme, a to je Bumerang uvek nađe vlasnika. To su ljudi koji su sve vrijeme pokušavali da objasne da smo negde Bojan i ja, uglavnom ja, osobe koje su pod maskama, osobe koje su sa rukavicama i još sam bio sve vrijeme manje više tu zbunjen. Nisam razumio šta želi time da kažu kad znaju da ja u njima ne mislim ništa loše i da je to okej. Mislim, baš nisam bio osoba, a zapravo se na kraju ispostavilo da su pričali sami o sebi. Mnogo se komentarisalo o nekoj tvojoj svađi sa Lukom i onim nominacijama kada ste jedan drugog nominovali i spalili neke uslovno rečeno teške reči. Sad ljude na Instagramu zanima zašto nisi bio uslovno rečeno bezobrazniji prema njemu i zanima ih da li ste možda u kontaktu nakon što ste izašli iz Survivora, ti Luka i ti i Nataša. Pa nije bilo, zato što u Survivoru našem nije bilo nikakvih lično jednom drugom teških reči. Nije bilo nikakvog konflikta. Nismo imali nikakav konflikt. Mi samo, možda je on imao konflikt sa mnom da ja to nisam znao na taj način na koji imao, ali
kažem opet, nikad ni njegova reč nikad nije bila upućena neka meni da je, da je ovaj, kako se zove, bila onakva kakva je bila u intervju. Ali meni je bilo negde u početku kad sam izašao, prvo me zabolelo sve to, ja nisam mogao da verujem. Onda posle toga mi je postalo malo smešno. A s druge strane, kad sam došao nazad kući, bilo mi je krivo zato što su svi ljudi proživljavali to na neki drugi način. Baš to pitali su mi, kako nisi, kako to nisi mogao da mu kažem. Ali na kraju krajeva, pas laje, a vetar nosi, kažu. Da. Reci mi, da li si srećan zbog Natašine pobede i da li si možda sebe zamišljao u finalu i kao pobednik Survivora? Ne mogu reći da sam srećan zbog Natašine pobede, ali ovo je igra Survivor. Svi smo pristali da igramo po tim specifičnim uslovima, tako da ona je došla do pobede. Misliš da je zasluženo došla do pobede? Pa da, mislim, svako ko dođe tu postoji određena zasluga. Šta god da se desilo, nema tu šta. Znači, tu ne možemo da dovodimo u pitanje jer je ovo igra bez pravila. I način na koji ona došla. Ja bih mnogo bio srećniji da je Anja pobedila u samom finalu, iskreno. A da li sam sebe zamišljao? Pa mislim da ne treba niko nikada da pomisli da se prijavi za Survivor ako sebe ne vidi kao pobednika. Ali bio sam svjestan činjenice da je mnogo teško biti pobednik tokom igranja. Jer shvatiš koliko danas jesi, sutra ko zna gde si, danas ti neko kaže to je to, idemo do kraja, sutra kaže izvini stvarno, ali mislim da više nećemo moći. Tako da Survivor je igra u kojoj ne možete reći da, a ja sam to rekao na početku, da ja sam bilion posto siguran da ću ja biti pobednik, vremenom sam samo shvatio da to nije baš tako. Da. I treniranje i živaca i tela i svega ostalog. Svega. Apsolutno. Sa vedrije strane, šta je ono što će ti ostati kao najlepša uspomena iz Survivora? Ostaće mi beskonačno mnogo lepih uspomena. Zaista. Znači, ti neki momenti koje smo osjećali kada pobedimo, kad smo se osjećali kao ta neka zajednica, momenti uveče vatrice kada založimo na plaži, gledamo u more, puca nebo iznad nas, prepuno zvezda. Prva noć mi je ostati urezana za uvek u sećanju kad smo spavali i kiša po nama, a još uvek nismo imali dovoljno ćebića da nam bude mekano, nego bilo je jako tvrdo. Nismo imali krov nad glavom, pa je to po nama padalo. Noć sa krabama, pustolovine koje smo imali, to svašta nešto što smo mi sebi izmišljali da bi nam tamo bilo zanimljivije. Iskreno, jedan od najdražih realitija koje smo snimili jeste onaj meč kad sam bio voditelj cele priče, pa smo se tu smijali. Mnogo lepih sećanja će ostati koje ću pamtiti zauvek. I jedna od najvažnijih stvari, kad god mi bude bilo teško u životu zarad bilo čega, mogu setiti koliko je bilo teško, a ne može biti baš tako teško kao tamo. Da. Za kraj ću ti pitati, pošto moramo privesti live kraju, da li bi se ponovo prijavio za Survivor i zbog čega bi nekome preporučio da treba da se prijavi? Preporučio bi sa jedne strane svima da trebaju da se prijave, zato što mislim da je iskustvo fantastično za ceo život. Svi bi se možda i prijavili, ali ne mogu svi da odu. Da, to je tačno, to je tačno. Da. Ali eto, voleo bi da svako može da doživi to. A sa druge strane, da li bi se ponovo prijavio? Trenutno u ovom momentu više se ne bih prijavio nego bi, zato što mnogo lep život živim van Survivora, iskreno. Prepun svakodnevnih predivnih momenata sa divnim ljudima, tako da tamo zaista ste izdvojeni sa ljudima koji ne znate kakvi će biti. I Survivor može biti najdivniji i najfantastičniji, a može vam biti noćna mora. Možda je to preveliki rizik da bi ga uzeo ponovo, a možda i ne, vidjet ćemo kad bude bila neka sljedeća sezona za All Stars, kako je zovu. Hvala ti puno, Marko, što si izdvojio vreme i bio gost emisije Preživeli. I hvala svima koji ste gledali. Ovo je bio Marko Vasiljević. Hvala svima. Prijatelj emisije Garnier Vitamin C serum za blistavu kožu bez tamnih fleka.